Ne znam odakle ti je obraz ovako da dolaziš. Ja sam obavešten da ti je sve rečeno. Da je to gotova stvar. Ti više nisi monah Tihon. Ti si Bogdan Radičanin. I tu rizu više nemoj da nosiš. Ovo je ruho od Boga, ne od vas. Nemoj da ti je ja skidam. Dozovite se pameti. Ljudi su izgubili poverenje u nas zbog takvi kao što si ti. Takve ekstremiste namerno ubacuju da bi običnim ljudima ogadili i veru i crkvu. Ako se i dalje budeš predstavljao kao monah, bit ćeš ozbiljno problem. To je poslednje upozorenje. Počelo je. Vi se pravite da ne vidite. Hajde, gubi se! Znam da je sve ovo tvoje maslo.